veliko mi je zadovoljstvo što u jednom drugom svojstvu gostujem, pa mogu bih tako da kažem u svom zavičaju, pošto ja, roditelji su mi poreklom da Lopalančan. Ovde sam kao poštovalac dela kolege Bitića. Da li se slažem sa svime što sam pročitao u knjizi kolege Bitića? Naravno ne. Jer šta bi bilo od nauke kad bismo se svi oko svega složili? Onda bi verovatno ovu tribinu držali u sveće da su se recimo Tesla i Edison složili oko svega, ne bi bilo neizmenične struje. I naravno, ta neslaganja ćemo negde za kafarskim stolom da raspravimo. Knjigu sam pročitao sa zadovoljstvom. Zašto sa zadovoljstvom? Pa najpre sreo sam se sa nekim novinama za koje sam čuo ili sam se jako površno informisao. Ja inače predam istoriju države i prava na pravnom fakultetu i struka mi je malo drugačija nego suština ovog zanimljivog štiva. Uživao sam dok sam čitao knjigu, a u nekim momentima sam se malo i mučio, pogotovo oko algoritama koje sam pokušao da razumem, pa ih nešto baš i nisam razumeo. Ali šta sam razumeo, kolega Mitić tvrdi, naravno dozvolit ćete mi da to kažem dijalektom, jer i ovo ovde što mi pričamo je moj relativno maternji govor, da su Šopi posloveni nego što su Srbi i da su posloveni nego što su Bugari. Za Bugari da ne pričamo, jer oni imaju još niži genomski procenat slovenskog genoma. E, iz sveg svog nerazumevanja ja sam to zaključio. I nadam se da sam dobro zaključio. Niti meni je to bilo iznenađenje. Naravno, čitajući knjigu, nametnuo sam sebi pitanja koja su deo moje struke, odnosno, stalno sam se trudio da etnogenezu razlučim od procesa nacionalnog konstituisanja. I sad da ne bih dužio, jer o tome mogu da pričam. Profesor ili pričaju 4 ili 45 minuta o svojoj struci, ili 450 minuta, ja bih mogu 450 minuta ovo da pričam, samo ću, pošto profesori vole i da osim da drže predavanja, mnogo više od toga vole da postavljaju pitanja i da daju teme za razmišljanje. Ja bih sebi se milijon puta postavio ta pitanja, sad onako kao, dao bih kao temu za razmišljanje. Najpre, da gledajući proces etnogeneze i nacionalnog konstituisanja, sebi postavimo pitanje šta je to slovenski melting pot. Kao Amerikanci su izmislili melting pot, topljenje nacija, pa ja ne bih se bar složio. I uporedo sa slovenskim melting potom, dakle loncem za topljenje nacija, da posmatramo genezu bizantijskog Commonwealtha. To je jedan britanski profesor koji je u stvari Sloven, koji je Rus, Dimitrije Obolenski. On je čitav taj proces i sve što se događalo u to vreme, jer svi smo mi naslednici Rimske imperije ovde, nazvao Bizantijski Commonwealth. U okviru tog Bizantijskog Commonwealtha su se konstituisale države i nacije, čije je vezivno tkivo bio jezik i čije je vezivno tkivo bila država. I ja zbog toga uvek insistiram da pratimo etnogenezu i da budemo svesni nje, ali da znamo i šta je nacionalno konstituisanje. Jer bez obzira što Šopluk ima svoje posebne etničke atribute, ne treba da zaboravimo da je recimo čitav Trnski okrug u vreme Berlinskog kongresa slao pismo knezu Milanu i Jovanu Ristiću sa potpisom svih građana Trnskog okruga, koji uglavnom imaju prezimena koji su patronimi koji se završavaju sa ići, da insistiraju da Trn bude u okviru Srbije. Kad posmatramo etnogenezu, onda postavljamo pitanje kako se došlo do nacionalnog konstituisanja tog etnosa i da oni osećaju da pripadaju srpskom nacionalnom biću. I sad da ne dužim, mislim da je 7 minuta, sad imam još 3, da pomenem Šopsku bunu, koja se na zapadu tretirala kao srpska buna, i tako dalje, i tako dalje.
I onda da se vratim na paralelu etnogeneze i nacionalnog konstituisanja i da nacionalno konstituisanje posmatramo u kontekstu etnogeneze, ali da ga ne poistovećemo sa etnogenezom i da se setimo znamenitih Srba, na primjer, koji nisu bili etnički Srbi. Branislav Mojšić, Aleksandar Cicar Marković, Nikola Pašić, čitava porodica Cincar Markovića, Babadudića i tako dalje. Oni su bili cincari, oni su bili dobar deo njih, što bi rekao kolega Mitić, šopi, ali su svi pripadali srpskom nacionalnom korpusu i zadužili srpsko nacionalno biće mnogo, mnogo više od čisto etničkih Srba, kojih po mom mišljenju nema. Etnički čistih naroda na ovim prostorima nema. I da se vratimo na ovo što dokazuje i pokazuje kolega Mitić, s čime ja mogu da se ne složim, ali ne mogu da demantujem, jer nemam dovoljno znanja da bih mogao mnogo toga što mi je bio znak pitanja ovde da demantujem. Da se vratim na nešto što je početak čitave ove priče, to sam rekao i medijima. Mi večeras prisutujemo jednoj vrlo značajnoj promociji, jer je otvorena jedna naučna priča o kojoj je malo kazivano ili nimalo. Više nimalo nego malo. I imamo jednog pionira u tom naučnom poduhvatu. Volao bih da ih ima više i ne bih volao da se ovo izuzetno delo nađe na bibliotečkim policama i da ostane samo zabeleženo kao nešto što je bilo dobar pokušaj nekog značajnog. Želeo bih i volao bih da se ova priča nastavi u sva slaganja ili neslaganja.